Evo, sad sam bio da registrujem auto. U ovoj zemlji je to procedura koja traje nekoliko časova, da ne kažem nekoliko dana. Juče sam išao da platim osiguranje, ono obavezno, i kasko osiguranje. Otišao sam predveče do duše, nigde nikog nije bilo. Prvi sam došao na red, ali nisam mogao da platim to u sred osiguranja, nego sam morao sa raznim priznanicama da odem u poštu i da uplatim taj novac u poštu. Dakle, ne može sve da se završi na jednom mestu. Naravno, pošto sam dugovao neku ratu pređašnjeg osiguranja, jednu ili dve, možda tri, taj je morao, kako se zove, taj neki službenik, da ode i da obiđe moj auto, koji je bio 3 bloka odatle, da obiđe moj auto, da vidi da li je sve u redu sa mojim autom i da li je to uopšte moj auto i za koga ja uopšte plaćam to osiguranje. Jeste, čekajte, idemo stati na semaforu. Evo ga, zeleno, odlično. I ja sam posle to otišao u poštu, naravno, i uplatio. Doduše, čekao sam jedno 45 minuta da bih došao na red od svih onih ljudi koji treba nešto da plate. Tamo ima mnogo izgrađenih šaltera, ali od toga 50% samo radi. Ovo u stvari priča o šalterima u Srbiji. Danas sam otišao na drugi šalter da uzem, pošto sam kupio kola na leasing, opravdanje sam htio da kažem, ovo je ovlašćenje od leasing kuće preko koje sam kupio kola, da bih mogao uopšte ta kola da registrujem. I to je sasvim u redu. Prije toga sam naravno bio u ovome, kako se zove, da obavim tehnički pregled. Tamo je opet mnogo šaltera, ali samo jedan radi. Obavio sam tehnički pregled vrlo brzo, nigde nikog nije bilo. Međutim, čovjek koji mi je radio tehnički pregled i popunjavao ove te formulare, dao je drugom čoveku, njegovom šefu, da te formulare overi. Taj je negde odneo te formulare da mi ih overi, vratio mi formulare. Ono što nisam obratio pažnju, dakle nisam čitao te formulare ponovo da vidim da li je sve u redu. Danas sam otišao u policiju i u policiji sam čekao više od 90 minuta da dođem na red. Zato što u policiji također ima mnogo šaltera, ima ih tačno 10. Od toga su 2 određena za pasoše i za ove, htio da kažem, vizit karte, za lične karte. Dakle, ova nova, potpuno genijalna, savremena, tehnološki dokumenta lična. Od ta 2 radi opet samo jedan, a od 3 šaltera od tih 10 koji su odvojeni za registraciju vozila, opet radi samo jedan. I napravio se veliki red, ja sam tu čekao više od 90 minuta, jer i ta što radi na tom šalteru, malo je sirota smotana, ona izgleda je nova, pa ne zna sve šta, kako, gde treba da ukucava u komornariću, šta da pronađe. Ja sam sačekao vrlo strpljivo, ja i moji diskusiji, to jest moji diskusiji i ja smo vrlo strpljivo sačekali tih preko 90 minuta, došli na red da bi ona meni rekla, pa ljudi, šta mi je ovo, čoveče? Rekao, šta? Pa vama ovde ne odgovara broj šasije i ovo. Rekao, nemoguće, ljudi kucali, to je isto i prošlo. Ispostavilo se ne samo broj šasije, nego cijel onaj papir što je onaj popunjavao tamo gde su mi radili tehnički pregled vozila. On je u stvari, dok je overavao moju listu, zamenio liste sa nekim drugim, tako da ja umjesto moje putničko vozilo sam mogao da registrujem priključno vozilo, da ne kažem prikolicu, furgon. Jeste, furgon prikolicu, tako piše, furgon prikolicu od ne znam koliko tona sam mogao da registrujem umjesto mog sirotog malog auta. Eto. Ja sam onda morao da se vratim. Samo dodao tehničko, da sam radio tehnički pregled, oni su ljudi bili zblanuti, nisu mogli da veruju da sam ja napravio takvu grešku. Rekao, ljudi, nisam ja napravio grešku, vi ste mi dali papir u ruke. Pa da, ali izvinite, dobro, bar su se izvinuli fini ljudi. Ja sam se potom vratio u policiju, tad nije bilo više reda, bilo 3-4 čoveka. To su oni strpljivi, vjerojatno, od 6 ujutru što su tu kampovali, pa su i oni došli na red. I konačno sam uspeo da registrujem auto na onom jednom jedinom šalteru. Sad je bio doduše drugi, pošto je ta prethodna otišla kući na odmor, mora da odmara srce moje. Na tom drugom šalteru, opet jednom jedinom koji je radio za registraciju vozila, sam uspeo da registrujem auto. I sad mogu da se vozam do mile volje. I gde ću sad da se vozam? Pa vozat ću se opet od šaltera do šaltera, bolje sam da se vozam nego oni da me vozaju, jer me čeka uzimanje novog pasoša i nove lične karte. Biometrijske.